Kako si komentarisao kada je Tara bila uz Dejana? Da li si video tu neke simpatije? Upitala je voditeljka Ana Radulović. Tamo si pod kamerama 24 časa. Nema tu zbog kadra, sve se snima. Vidi se da su iskreni. Tara je bila uz njega iskreno, sem te svađe kada ju je vređao. Ali bila je uz njega. I Karić uvek lepo kaže sve u lice. Nema ja Dejana šta da podržim za vezu sa Tarom. Ne bih se mešao nikad, nije mali. Tara nije njegov tip, niti karakterno, videlo se iz aviona da je to prijateljski, zaključuje David Dragojević. Komentarišite šta vi mislite, da li je to istina ili ne. I bacite subscribe za još novosti. Pozdrav!